I pozdrav, danas ćemo ponovo probati, tačnije ne ponovo, mislim meni je ponovo, snimam ovo već duže vreme. Skonto sam da nemam memorija, ali danas ćemo probati da igramo jednu partiju ove igrice. Igrao sam je dosta ovako van kamere i jako je dobra. Ovo je mešavina brdo igrica, znači ima tipa kao PUBG, ima onda ovako ko Call of Duty 4, imaju čak mape iz Call of Duty 4 i Call of Duty 5, ono ima Nazi Zombies mod, ima mod multiplayer, Royal Play, to je Battle Royale, to je bukvalno kao PUBG fazon. Ali ništa, mi ćemo za sad samo jednu partiju probati da snimimo, da vidimo hoće li raditi. Pošto evo već snimam nekoliko puta i nešto me zajebava ovaj snimač. Ova Call of Duty mobile verzija je baš do jaja, znači ima sve bukvalno. Ima igrice u igrici, šta još više da tražiš? Šta još više običan čovjek da traži? Bukvalno ima PUBG mod sa zombijima, mod multiplayer, sve brate. Genijalno je. I tako. Ovo sam tek nedavno nabavio, ajde isprobam. Nije loš. Opa, double kill. Ova puca mi se sviđa. A ništa, ići ćemo mi s kalašem. Kalaš je ipak mamara za ove stvari. Rešava sve. Moram se malo povući da se napunim. Okej, ajde ti. Opa, lagano. Skidam glave ljudima. Nisu svesni šta im radi. Ne, lagano. Kako trče, majku im. Mada džabe im što trče, ja ću svakako da ih ubijem. Dobro, ništa ima vam. Evo jednog lika. Evo drugog lika. Gdje si pošao na moj metak? Tačno došao. Pošao i na moj metak došao. Malo lagano. Pobeđujemo ovu partiju sigurno. Iju. Koji nubovi. Ovaj lik me roknuo. Pa dobro, nije postojala teoretska šansa da sve pređe. Bez jedne stvari. Ali sada ćemo da vidimo. Sve sam ih pobio. Da uključim ovo. Uključit ćemo i ovo. Nisam ovo hteo sam ovo. Ajde, sad može. Da im priđem što bliže. I što lakše porokam. Morat ćeš izaći nekud. Ne, pobjeda. I ko je najbolji ovdje, znači ja uklanjam. Sa ovo ubistva što sam počinio. Genijalno. Ma. Lagano. Na mapi. Dobro. Zadovoljan sam, dvoje ljudi. Nije loš. Nisam loš.
Dobar sam, držimo se. Okej, roknuo sam još jednog. Sad ćemo roknuti drugog. Samo da ga nađemo, evo ga. Jedan manje. Aj ti. Okej. Nešto mi govori da će se pojaviti odavde. Sad kad se pojave na drugom mjestu, ne znam gdje će. Ajde. A nije uspio. A dobro, nema veze. Lagano. I još jedan. Dobar posao. S moje strane. 66, znači pobio sam ih dosta. Okej. Još dvoje ljudi da ubijemo i to je bilo to što se tiče ove partije. Ovo neće ići tako glatko. I pobjedili smo. I ja sam prvi. Opet. Deja vu. Boga mi nisam bio loš. Pa da. Nije loš. Zadovoljan sam. Dobar gameplay. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste pogledali. Lajkujte ako ste uživali i vidimo se u sljedećem. Ajde, čao. Ček, neću da vam okrenem leđe. Evo ovako, pričam s vama. Talkingujem. Ajde, čao.